Dobrodošli u još jedan cvrčak na sat, 1231. po redu ove nedelje. Za sam početak našeg današnjeg druženja mi slušamo Kemala Malovčića i pesmu Biba. E, dragi gledoci, da vidimo mi ko je nama danas to došao u goste. Pa dobar dan, Nešo. Dobar dan. Dobar dan, ajmo da zatvorimo kapiju pa da se mi lepo smestimo na ovu našu scenografiju ovde. Nešo, kako si nam? Pa evo, malo umorno, pospano, ali dobro. Da. Vidimo, premio si se, to su naočare, kapici, iznenadili smo te malo da sa današnjim gostovanjem ovde. Da, baš ste mi iznenadili. Smo sa ulaza da dočekujemo gosti. Baš ste mi iznenadili ovako nespreman, ali dobro, i to je deo našeg posla i tako. Da. Idemo mi da čujemo jednu tvoju pesmu, pa ćemo mi posle lepo da se raspričamo na te nane. Ajde. Dragi gledaci, sada omiljeno pitanje koje ja volim da pitam Nešo, on ga vešto izbegava, to je Nešo, kada će nešto novo? U vezi šta novo? Neka nova pesma. A to, pa upravo vrlo brzo. Znači možemo očekivati nešto uskoro od tebe novo? Ba, naravno, nego Mile ima malo i posla i ja sam u nekom poslu i tako, ali vrlo brzo. Kako je kod tebe, ili radno? Hvala Bogu, jeste. To je najvažnije. Radi se i zato i tako vreme da ne dozvoli malo glase umori, onda treba se uđi u studio, nije to baš tako ovaj... Da se pripremaš malo pred snimanje nove pesme, ali praviš neku pauzu? Pa radimo kod Mileta sklekove ovde svi i... Zato si ti tako sportski obučen danas, da. Spremaš se za neke vežbice ovde. Da. Pre će vapčiće? Pre, da. Znači, radno je? Radno. To je najvažnije, da je radno i za sada, da kažem, stvarno ide to ovaj, kako treba, kao i uvek. Ima neki period, mesec dana, onako malo pravi se neka pauza, ali to je normalno, takav je naš posao i tako. Ti pošto najviše radiš u Bugarskoj, sad uskoro počinju njihove mature, tu se dosta radi. Ima vremena do matura, ali da. Počinju. To je maj, jel tako? Pa maj, obično ima i tu imamo posla i tako, sve zavisi. Znači, naši gledaoci, ako hoće da te čuju, moraju dobro se raspitaju da to mogu da urade. Neša je preobukiran. Da, YouTube kanal, tamo sve ima. Tamo mogu da biraju koje ćeš pesme da im pevaš. Tako je. Neša, hvala ti puno na gostovanju, čekamo tu tvoju novu pesmu i to nešto novo što se krička sa Miletom, pa da nam dođeš ponovo ovde da promovišemo to lepo. Biće i to vrlo brzo i ima svašta nešto, ali neću sad da otkrivam, ima vremena. Jedva čekamo, hvala ti puno. Hvala i tebi, ćao. Došli smo do trećeg dela naše emisije, kao što vidite pred vama je sada i zvuk južnog vetra. Za sam početak ovog dela mi slušamo Šerifa Konjevića i pesmu Zauvek si ostala u meni. Dragi gledalci, pored mene je sada i Mile Bas. Mile, dobar dan. Dobar dan. Kako ste vi nama danas? Što me to pitaš, znaš da sam dobro, hvala Bogu. Ja volim tu uvek da pitam, to je najbitnije, pa onda posle možemo da razmatramo i ove ostale teme. Okej. Okay. Da vidimo ko nam je danas sve pisao. Za početak, Sale kaže, pozdrav svima u južnom vetru. Mila, da li si pogledao emisiju Glamur sa Happy televizije gde gostuje Kuki? I još jedno pitanje, da li je istina da je hteo da pomiri Peru i tebe, pošto je sarađivao sa vama obojicom odvojeno? Nisam gledao tu emisiju. Dosta mojih pevača bivših je bilo gost. Ta se emisija dosta gleda, primećujem, jer me ljudi pitaju, ej, onaj lepo bio, pa priča lepo o tebi i tako dalje. A Kuki je lik koji voli da sve bude u redu. Ajde, pomirite se i tako dalje. Dakle, to je priča. E pa, neću da se pomirim.
Dobro. Kaže, Adi Wenger, pozdrav za tebe, Mile, i prelepu voditeljku Draganu. Moram da pohvalim novu Jasmininu pesmu. Imam pitanje za vas. Dragi Mile, pojavila se na Facebooku stranica Južni vetar i iz dana u dan objavljuju razne gluposti da je poginuo ili umro ovaj ili onaj pevač. Možete nam reći šta je prava istina, ko stoji iza te stranice? Ja sam je već dislajkovao jer mi se gade takve neistine i gluposti. Pozdrav za sve južnovetrovce od srca. Pa ja sam više puta u emisiji zadnjih godina rekao ko je o meni iznosio takve glasove. To su jadni ljudi koji recimo napišu već da je umro taj i taj. Mislim, to je tako strašno i ružno, ali to je njihov nivo intelektualni. Oni su normalni jednostavno. Može nekako sa Facebookom da se sredi, da se ta stranica obriše? Može. Može, nego preča posle, oni su nebitni, to je nebitno. Mislim, stvarno ne treba se sa takvim ljudima i sa takvim stvarima, možda se ne treba baviti. Idemo mi dalje. Alfa R je pisao i kaže, pozdrav svima, zar nije vreme da se napravi novi intro za Cvrčak na sat? Izgleda kao da je iz 90-ih, pa u 2020. godini bi trebalo malo moderniji izgled. Pa on jeste iz 90-ih. Pa ja sam po prirodi tradicionalista. Ono što je dobro ili što je ušlo kao brand, nešto, ja nisam pristalica da se to menja. Narod kaže, zaludni pop Jariće krsti. Dakle, nije mi, uvek mi prija kad vidim svoju špicu. Jeste, ona je apsolutni demode ako se na taj način gleda u odnosu na sve špice. Dakle, sad je grafika, to puca, to kosmos i avioni, kamioni, ali meni ne smeta ovako kakve su. Možda jednog dana neko poludi pa za meni. Čekam, onda da vidimo kako će ta nova špica izgledati u budućnosti. Ona je 20 godina stara. Ne, koliko, 22. Šta mislite, koliko vremena treba da prođe da dostigne taj vrhunac starosti da se promeni? Pa dobro, makar još dva puta, još dva puta toliko. I da ja budem tu da gledam da li je to sve u redu. O, vidjet ćemo kako će to da izgleda onda. Habe Muka je pisao i kaže, Mile, ona nova pesma od Jasmine što je danas izašla, je li to trebalo Dragana Mirkovića da snimi 91. godine i da li ima napretka u pregovorima sa Draganom, pošto vidim da je albume sa Južnim vetrom okačila na svoj kanal? Kako okačila na sve? Pa ne verujem. Proverit ćemo odmah posle emisije. Proverit ću, odmah ću da ga usrušim. Ne, znači, verujem. Nije bilo napretka? Ne, ne, imali smo pre neki dan ročište što je ona mene tužila. Ja stvarno ne znam zbog čega, ali dobro, što ne da moje pesme. Dakle, tužila kao pokriće što mi je srušila kanale i njen advokat je otkazao ročište. Prihvatio sam to, bio sam, ja uvek idem. Vidjet ćemo, uopšte ne... Šta je razlog otkazivanja ročišta? Pa rešenje za to ročište, odnosno za taj proces je samo jedno. Mani se od mene, čoveč, šta ti hoćeš od mene? Da ti dam pesme? Ne može, ne dam. Dakle, to su, u stvari, taj proces baš, ta njena tužba, ona je pokriće, kad mi neko sruši kanal, on mora i da me tuži. On, to je za to služi, imalo je tu svrhu i ona sad izbjegava rešenje. Eto, to je to. Ali to mora da se nekako završi, znači u budućnosti možemo očekivati da se to završi. Završit će se. Čekamo da vidimo šta će da bude. Tarik Zulum kaže, pozdrav Mile, zanima me da li postoje neke pesme koje su otpevane, mislim na prvu petorku, a da nikad nisu objavljene. To još niko nije pitao i ako postoje, da li ćete ih nekad objaviti? Ne, nema, ne postoji. Bilo je, ja jedino što imamo, još to je neka 90-91. godina, imam taj snimak gde sam sa tad malim Mihaljicom, Bani i ja smo probali jednu moju pesmu u sevdah stilu, tako nešto, rubato, bez ritma, gde se vidi da on kao vrlo mlad pevao fenomenalno. Ali jedino to nemam. Napisao je Habe Muka, kaže, Mila, da li je ikako moguće da vratite spotove? Pa mnogi pitaju, mnogi spotovi su izbrisani sa onih kanala, neki kanali su nestali, neke spotovi su nestali.
Ne vraćamo ništa dok ne budemo sigurni i prioritetno se vraća ono čega mi živimo, dakle oni koji imaju velike preglede, prvo se to vrati, mada trenutno imamo, skoro su nam demonetizovali Shamsin kanal, dakle Shamsin kanal već nedelju dana nije monetizovan. A zašto? Pa to je neko nas je, to isto ko na Facebooku kad neko prijavi da je neko nešto ružno objavilo evo desno i Facebook skine, a onda ti dokazuješ da je to sve u redu pa onda vrate. Eto, to se nama desilo na Googleu, odnosno na YouTubeu. Ja ne znam ko bi mogao biti, ali mislim, nema mnogo izbora. Ko bi mogao biti koji je prijavio da su te Shamsine pesme skaradne, loše i ono. Za sam kraj našeg razgovora moram da vas pitam i kako ste zadovoljni sa novom Jasmininom pesmom, izašla je, ugledala je svetlo dana, dugo smo je čekali. Pa šta da kažem, ono što je moglo biti dobijeno od Jasmine i šta ja znam, to je okej. Dakle, mora da se poradi na nekim drugim stvarima, međutim ja se iznenađujem da evo ljudi vide i dobro je krenulo. To nije ona tralalajka u tangicama i ono, nego jedna lepa pesma gde normalna osoba peva to normalno, bez frke, dakle, nema pretenzije da se nameće levo-desno, a takve pesme mogu da se pretvore u veliki hit, pa ćemo videti, ne mogu sad ništa da kažem. Pustit ćemo da vreme pokaže. Mile, hvala vam puno na razgovoru, pa se mi družimo sa vama ovde ponovo i sledeće nedelje. Ćao.